Ja sam Lazar Filipović, a vi ćete danas gledati 24 časa slušanja mojih savjeta na ovom kanalu. Tako da, uživajte u ostatku klipa. Ljudi, radimo klip 24 sata, slušam savete Lazara Filipovića. Ako ne ste ko je Lazar Filipović, evo ga ovde, evo ga i ovde. Znate njegove TikTok uvijek daje neke savete za neke akne, za neke kremice. Ljudi, lupite subscribe obavezno, idemo odmah da se transformišemo u Lazara Filipovića, pošto mi samo to treba, treba mi neka kosa. Treba malo pudera, pošto je lik ono ljabač bilbija, razumete? Ono, lik legit nosi puder, pogledajte mu TikTokove, ja sam ga video i uživo. Pritom ima neki masni puder, kao Shreka da gledam, bože sačuvaj, tako idemo sve to da završimo. I, evo mene opet. Jeo me, ljudi, transformisao se, malo mi je kosa drugačija, a preskoro je bio Pride, pa znate malo ono, dugine boje itd. Generalno, to je moja crna kosa, mojim šiškama jako prepoznatljiva. Tako da idemo u klip da vidimo šta ćemo danas da radimo 24 sati, koga ćemo danas da posavjetujemo, kome ćemo da oduzmemo, da spasimo život. Evo ljudi, kao što vidite, napravio sam moj, bukvalno, TikTok, najbolji sajt za bubuljice. O da, dobro ste me čuli, najbolji sajt za bubuljice, znači, vi ako imate bubuljice, uopšte ne treba da prestanete da jedete slatko, da ne budete debela svinja, masna, smrdljiva koja smrdi na džoku, da idete po klubovima svako veče, da pijete, da se drogirate, ne. Vi samo treba da uđete na ovaj sajt, da sve upišete šta radite to i on će tačno da mi izračuna šta i kako, gde treba da uradite. Razumete, razumete, znači, nemojte da menjate život, samo poslušajte mene, Lazara Filipovića, najvećeg stručnjaka. Čeka, ni za šta. Pogledajte ovaj TikTok. Znači, trening nisam odradio 6 mjeseci, ali sad ćemo da odradimo jedan trening. Idemo da odradimo jedne sklekiće, malene. Umore sam se, dosta je, znači apsolutno je dosta. Malo sam se znojio, naravno za to ćemo da koristimo jedan poseban dezodonos koji ćemo posle pogasiti, idemo posle do DM-a da kupimo sve to. Lagano svaljanje parfema, okej, idemo dalje. Na hapse, samo Hugo Boss. Odlično, sad se tek mirišemo. Osjećam se sveže, osjećam se kao nova osoba, osjećam se kao bolji čovek, generalno. Osjećam se futuristički, ako me razumete, ono, ne znam ni šta pričam, kenjam samo s nekim rečima i hoću da ispanem pametan, ali ono kao, nemojte mi zameriti. Šta priča, Bojelik? Šta priča, voli da se identifikuje, da stilizuje, šta priča? Jedan stopala, lik se on ima kreme za stopala, burac, kao muškarac ima kreme, aj, razumije žene, a šta će muškarcu kreme za stopala? Inače, volim puno da glumim, a nemam blage da glumim, ali volim da glumim kao i svi oni moji drugari, Andrija i oca, ali svi oni svi mi volimo glumimo, nemam blage da glumimo, ali boli nas k***o. Jel možemo da glumimo? I uopšte nas nije sramota što se blamiramo, boli nas evo kurac, razumete? Ovdje sam se na kratko čuo sa mojim drugarom Mićom Aserićom. Volim ponekad da provedem slobodno vreme sa njim, da se čujemo na video call, da se posavetujemo oko nekih make-up tutoriala, oko nekih odeće, oko nekih novih brendova, novih fashion revija koje će uskoro biti kod nas. I dogovorili se da zajedno idemo na novu reviju. On se naravno oduševio kad sam mu to predložio i dogovorili se da idemo zajedno, tako da ćemo zajedno ići, bit će fantastično. Miće i ja ponekad zajedno volimo da odamo kod psihoterapeuta, da popričamo neki naši zajednički problem, ali tako održavamo higijenu našeg prijateljstva i higijenu naše psihe i našeg mozga, tako da psihoterapeut je sjajna, sjajna, sjajna stvar. Mi ćemo u toku današnjeg dana otići naravno kod psihoterapeuta i to ću vam naravno snimiti. Kako da započneš konverzaciju sa bilo kojom osobom u bilo kojom trenutku? Prva stvar koja meni mnogo pomogla jeste da pitam ljude šta su u horoskopu. Horoskop, baš voli horoskop. Znači dođeš na razgovor sa nekim i kvećaš šta si u horoskopu. I on kaže vodolja, ti kažeš to je sranje znak, ja sam lav, to je mnogo bolje i posuđate se i ponabadate se u glavu. Pošto je on rođen recimo kao bik u maju, ti si rođen kao lav u avgustu i pošto ste vi rođeni u maju i u avgustu, solarne ploče i kosmičke zvezde su uticale na to da jedan bude kao arogantni, a drugi da bude, ne znam, sve strani. Ili zapravo samo utiče ako u Merkurovoj Veneri i orbiti malog medveda. Šta pričate bre? Šta pričate ako si rođen u maju, ti si onda, ne razumem. Vodolija danas neće imati sreću u ljubavi. Zašto je ti mater? Zašto? Zato što je Merkurova orbita lansirala čestice mlečnog proizvoda. Puši k***ac. Eto, sad to imam da ti kažem. Ispao sam iz uloge. Mršu p***ku materinu. Jeb vas, horoskop vas s***o. Najveća greška jeste da skinete šminku vlažim aramicama jer je nećete skinuti uopšte. Zašto jeba nema šminku kao muškarac? To je prvo pitanje. Pa da bi izgledao bolje, ali ja otkrio sam da imam šminku. Nemam šminku, je moja samo dobra koža. Bavim se puno svojom kožom i tada. Moram da vas razočaram. Limun, majonez, ruska salata. Rusko, ko stavlja rusku salatu na kožu? Šta da imam kožu kao Rus, stavljam rusku salatu da budem lep kao Ruskinja. Ne razumem, ko stavlja rusku salatu i majonez na kožu? Samo d***
pil, verovatno. Evo savjet od mene, od Šarketa. Ljudi, nemojte da jedete sveću, recimo, za doručak, jer nije dobro, može da bude loš. Tako da ko jede, evo mu savjet od mene. A niko ne jede sveću, kao što niko ne može jednu rusku salatu na čelo. Ako on reklamira ovaj žilet, znači da on probao svaki jebni brijač na planeti Zemlji, da on zna ko je najbolji brijač. Lik nema tri jebne dlake. Ali on zna, ovaj žilet i ubedljivo hibrid je najbolji. Zašto? Zašto nije onaj Max 3, onaj Bic ili neki drugi? E, isto kao žilet, kao ta firma, ali neki drugi sam. Ne, baš ovo je kao jebni debil. Pošto sam ove godine bio super na fakultetu, odlučio sam sebe da počasim sa nekim novim uređajem od Apple-a, recimo neki MacBook Pro, iPhone Pro Max 14 recimo, što onako mislim da mogu sebi da priuštim, nije to mnogo skupo i našao sam sjajnu stranicu za to. Tehnika.rs na Instagramu, sjajni su, imaju sve novo, neotpakovano, sa garancijom, znači bukvalno iz radnje, ali su jeftiniji nego u radnjama. I odlučio sam sebe da nagradim i da počastim nekim novim uređajem. I odlučio sam za novi iPhone 14 Pro Max 2 TB. Dobro večer, došao sam po neke kremice, jaknice za moje lice. Zdravo, može pomoći? Treba neki peeling da radim i treba mi balea peeling za telo, on košta oko 200 dinara. Evo sad ću vam pokažem, ovo su neki moji TikTokovi. E, to je ovo. Dobro, i šta još? Šta imamo? Evo, odlično, odlično. Mleko za telo mi treba. Šta svira ovo? Što mi ljudi ovako čudno gledaju? Baš se pitam. Evo ga, samo ovo. Radim neki peeling, pa mi treba sve to. Ne treba kusur, tamo vam posle. Hvala puno. Ma u redu, prijatno. Spreman sam za novu moju peeling rutinu i jako sam srećan, idem do Miće. Idemo zajedno da se peelingujemo, da guramo jedan drugom peeling u dupe. Jo! Sve sam našao u DM-u, preponosan sam, moj divni DM i balea, sve imaju, znači ovo je, bukvalno ovaj jedan peeling me košta 2000 dinara, sve po 400-500 dinara, odrali su me, ali za peeling zove. Ovde sam naravno otišao na svoju zakazanu seansu kod psihoterapeuta, kod njega idem svake nedelje i to je jako dobro za higijenu vašeg mozga, jedan psihički tretman, što smatram da bi svi trebali da jedete, da je sjajno, znači bukvalno to ono što ljudi pričaju da kada se osjećate loše, ne, čak i kada se osjećate dobro, treba otići, treba dati 6000 dinara da vas neko savetuje, tako da to je jedna sjajna stvar. Ovdje me je pitao neka interesantna pitanja, ako pita me recimo kakav je odnos moj sa Mićom, Aserićom. Naravno on mene zna preko TikToka, mene svi znaju. Ja sam mu rekao da smo jako bliski. Onda me on pitao da li misli na totalno bliski. Ja sam mu rekao sram te bilo seljačino i tu sam napao psihoterapeuta i bukvalno umalo da prebim psihoterapeuta i o tom imate moj TikTok koji sam također snimio, ali evo sad i na YouTube klipu imate sve da pogledate. Promijenit ću psihoterapeuta. Ovoj gospodin je stvar, nije ni gospodin, mislim, ovoj čovjek je jedan baganoid, ono, seljačina. Mislim, što me pita, halo, naravno da sam u vezi s Mićem Aserićem. Ja, ludilice, ja moram pravam ovo odmah. Ja, Mići bi se osvidilo 100%. Ja, na ženskom odrenju su bukvalno bolje stvari duplo. Malo mi je malo, nema veze. Fenomenalno, znao sam da će Zara biti pun pogodak za ovako nešto. Meni je top, ja bi ovo kupio cena, 4999, sjajno, samo ću toliko reći sjajno. OMG, omiljeno mesto, jao, vidite te, sve na jedno mesto, OMG, ja bi se ovo probao, ali ne smijem, kao da sam u raju, ja moram kupim neki od ovih za Miću, koji da muzem, ljudi, recite mi obavezno u komentarima, vidi pudere, kako bi ovo dobro išlo kad idem na reviju, kako bi ovo dobro išlo za ono svetlo, malo ludilo, ja sam odušljen, ja sam fasciniran, idemo dalje, OMG, jao, ovo je klasično Andrej Andrejić, mogu bi da muzem jedne ovakve cene, nema cenu, ali za njega stvarno ni ne treba da ima cenu, ono njemu bi stvarno uzeo, ova torbica 3000, ova, malo ludilo. Naravno, dragi drugari, pred spavanje sam odlučio da uradim jedan night routine. Koristio sam ovu divnu maskicu iz balee, koja košta samo 999 dinara. Nju stavite na kožu da ona upije. Vi sačekate nekih 15 do 20 minuta. Nakon toga skinete i namažete sa No Stress Rolling Real Quill, također od balee. Naravno, sve to imate u DM-u. Ta krema je 7946 dinara. Nije ništa ono skupo, tako da to možete da iskoristite i da namažete kremu nakon što skinete ovu maskicu. Kada zaspite s tom kremom i kada se probudite, lice će vam verovatno biti katastrofa, ali za to imamo rešenje. Uzimate novu kremu koju ću vam naravno reći u sljedećem klipu, tako da lajkujte za part 2. Sljedeći klip mogu da snimim 24 sata sa mojim drugarima. Hvala vam na klipu, lupite subscribe na ovaj kanal i nadam se da ste uživali. Ćao!